Dragi prijatelji, večeras ću na vaš zahtev ispričati detaljniju priču o stradanju nesrećne Doris Bajlo. A ko je zapravo bila Doris Bajlo? Doris Bajlo je rođena 1985. godine u Livnu. Živela je srećno sa svojim roditeljima i sa bratom, međutim tu sreću je prekinulo neko dešavanje koje je zahvatilo celu Bosnu i Hercegovinu. Počele su ratne operacije i u Livnu i malte ne u prvim ratnim dešavanjima u ovom gradu gine otac male Doris. Njena majka Sonja sa Doris i sa njenim bratom Aleksandrom kao udovica dolazi u kuću svoje majke u predgrađe Prijedora u naselje Raškovac. Tu Doris odrasta sada u novoj sredini, polazi u školu, ima društvo, sve funkcioniše onako kako treba. Njena majka radi u fabrici keksa, izdržava svoje dvoje dece i mašta jednog dana da kada njena deca stasaju i kada dođe vreme za to, da zasnuju svoje porodice i da počnu da žive samostalno. Međutim, šta se sve dešava? Doris je vredna devojka. Ona pokušava na sve moguće načine da pomogne svojoj majci i baki. Ona radi u kući sve poslove. Takođe, koliko je meni poznato, nekoliko puta je radila i u nekim sitnim trgovinskim radnjama po ugovoru. I kako su obavestili njenu majku Sonju, postojala je mogućnost da Doris pred kraj 2018. godine počne da radi u keksari. Upravo u tom trenutku Doris je imala i jedan mali ljubavni brodolom, raskinula je jednu dužu vezu koju je imala sa dečkom i postala je nekako povučena. Drugarice su jedva uspevale da je nagovore da vikendom izađu zajedno do neke diskoteke ili kafića. I to je tako nekako išlo iz nedelje u nedelju i majka Sonja je nekako Doris malte ne forsirala da izlazi sa drugaricama, samo da ne bude sama i da se ne oda nekoj samoći ili povučenosti. Zato što je majka primetila da Doris upada u depresiju. Ona je nekako pokušala da se povuče u sebe, maštala je, eto jednog dana pomirit ću se ja opet sa njim. Počela je sve nekako slabije i slabije da jede, to je primetila i baka Vinka, to je primetio i njen brat Aleksandar, a posebno normalno majka Sonja. I majka je na sve moguće načine pokušavala da Doris uvede u neku normalnu priču. Zajedno su spremale ručak, razgovarale su šta sve treba da spreme i da kupe kako bi pripremile zimnicu. I sve je to nekako funkcionisalo sa nekom dozom napetosti jer se osjećalo da Doris pati za izgubljenom ljubavlju. Najverovatnije da je Doris u sebi maštala da će ta veza opet da se obnovi i da to funkcioniše normalno. Šta je njen dečko tačno radio i čime se bavio, to baš i nisam siguran. I šta se sada dešava? 6. septembra 2008. godine bila je subota. Doris posle večere gleda TV, zvoni joj mobilni i javljaju se neke njene drugarice, koje su je obavestile da će doći do nje, da se zajedno sve skupa našminkaju, a onda zajedno i da odu do Prijedora, do grada, koji je od njenog mesta udaljen nepunih 2 kilometara. I došle su drugarice, negde oko pola 8, tu su popile kafu, pričale su neke vesele stvari, majka Sonja je bila srećna što su njene drugarice tu, jer računala je da će sa drugaricama da se poveća neka doza pozitivnog raspoloženja kod njene miljenice, odnosno kod Doris. Doris se spremala za grad, obukla je belu majicu, kratku crnu suknju, izašle su negde oko pola 9 i Doris je napomenula mami da će doći posle ponoći, negde oko 2 sata, tako je rekla. Šta se dešava? Doris izlazi sa drugaricama, idu od kafića do kafića i po tom kretanju odlaska od kafića do kafića
kao što sam rekao i u prošloj emisiji, samo vezano za jednu drugu devojku, imam utisak kao da je Doris tražila svog bivšeg dečka. Zato se i doterala. Sve je to nekako ona uradila da bude u tonu. Kožene bele papuče na štiklu, crna suknja, bela majica, njena crna tršava kosa. I šta se zbiva te večeri? Devojke idu od kafeja do kafeja. U jednom trenutku počinju da piju i alkohol. Sada, koliko je Doris popila alkohola, u jednom kazivanju jedne njene prijateljice pile su vodku. U drugom kafeju već piju pivo. Međutim, ako ta količina bude malo veća, posebno kod devojaka, može da izazove pripito stanje. A s obzirom da je Doris imala ljubavnih problema i da je raskinula vezu, možda ju je to pripito stanje samo sve više i više onako asociralo da ona udari koju čašicu više. I šta se dešava? Tačno kada su devojke planirale da idu, jedna od cura njoj kaže, kako je kasnije izjavila u policiji: Doris, mi sada idemo, već je 2 sata, kasno je, uzimamo taksi, vozimo prvo tebe kući, a posle idemo mi, pošto ne žive u istom naselju. Međutim, Doris kaže: ne, ja ću da ostanem, popit ću još jedno piće i kasnije će jedan moj prijatelj da me odbaci do kuće. Doris je u jednom trenutku zaplakala, pogodila ju je pesma. I to pesma koja joj je bila omiljena i koja ju je podsjetila na bivšu vezu. I rekla je drugaricama: eto, to je ta pesma koju smo on i ja stalno slušali. Sada, drugarice su videle da je ona emotivno pogođena. Zašto neka od tih drugarica nije dala predlog: ajmo Doris kod mene kući, ostaćemo do ujutru tamo kod mene da popijemo koje pivo imam u frižideru, da gledamo TV i da slušamo muziku. Drugarice su otišle, ja njih ne krivim. Ali Doris sada ostaje. Da li je ona očekivala da će da se pojavi taj njen dečko? Možda imala takvu informaciju. Možda se ona kuckala sa nekim njegovim drugom, pa je možda njoj neko porukom javio: on bi trebao da dođe negde posle 2. To sada i nisam baš siguran, ali nešto je Doris nateralo da ostane u kafeu gde se nalazi. Njene drugarice odlaze, a ona ostaje u kafeu sama. Kada su devojke emotivno pogođene, kada ostanu same, one su najranjivije. Kao i riba koja je ranjena u vodi, ona je najlakši plen predatorima. I prvo one stradaju, jer predator ima tačno čulo mirisa, osjeća krv ranjene ribe i tačno zna da ona može da mu pruži najmanje otpora. I predator stupa u akciju. I neretko, nažalost, po kafejima, obično posle ponoći, gomila predatora ide i lovi ranjena ženska srca. To se desilo i ove večeri. Neko od tih predatora, posle 2 sata, prišao je ranjenoj Doris, naručio je turu pića, najverovatnije je snimio i pesmu koja je pogodila Doris, naručio je sigurno kod barmena da pusti tu pesmu, seo je pored Doris i počeli su priču. I sada, šta se tu tačno dešavalo, koja je tu priča išla i kojim tokom, to baš i nisam siguran, ali ono što sam siguran, negde oko 4:30, znači jutro je, 7. septembar, nedelja, ovaj par ustaje i po izjavi barmena i drugih radnika ovog kafeja, taj mladić koji je imao otprilike oko 30 godina i Doris izašli su zajedno iz kafeja i uputili su se u njima znanom pravcu. I sada ništa to ne bi bilo čudno. Međutim, negde oko 5 sati ujutru ustala je i Dorisina majka Sonja, otišla je do kupatila i naravno bacila je oko u sobu gde spava Doris, da li se Doris vratila. Na njeno opšte iznenađenje, Doris nije bila u svom krevetu. To je jako uznemirilo majku, nije mogla posle da nastavi spavanje, bila je budna. U 7 sati ona budi svog sina Aleksandra, u tom periodu ustaje i njena majka Vinka, kuva se kafa i počinje priča gde bi Doris mogla da bude. Sačekale su još sat vremena, a onda su pozvale
brojeve telefona nekih njenih drugarica. I ono što je najviše uplašilo majku Sonju, to je što se javila najbolja Dorisina drugarica i rekla je da su se one rastale u 2 sata ujutru. I da je Doris odbila da je drugarice odvezu do kuće taksijem. Ona je ostala navodno nekog da čeka u tom i tom kafiću. Kad je to majka Sonja čula, umalo se nije onesvestila. Odmah je zvala brata u Beograd kako bi ga pitala šta treba da radi. On se javio i rekao je: sačekaj još 2-3 sata i ako se Doris ne javi do 10 časova, idi i prijavi njen nestanak policiji. Jer i sama znaš, tamo je svašta nešto ostalo strašno iz perioda koji je bio prethodni i ko zna ko sve ide ulicama i ko zna ko sve skita po kafanama. E sada, ujak nije znao detalje, nije on znao da je Doris raskinula sa dečkom, ali su to znali ukućani. I ono što je najviše plašilo njenu majku Sonju, a i baku Vinku, to je da Doris nije odlučila da sebi na neki način naškodi. Tako što će recimo da skoči u reku, u Sanu. I to ih je onako zaprepastilo. I nisu oni puno čekali, već u 10 časova i 30 minuta, 7. septembra, majka Sonja i njen sin Aleksandar Bajilo ulaze u policijsku stanicu u Prijedoru i prijavljuju nestanak Doris Bajilo, stare 23 godine. Opisali su detaljno kako je bila obučena, doneli su i njenu fotografiju, predali su policiji. Policija je sve to uzela na zapis i počela je potraga za Doris Bajilo. Naravno, dežurni policajac je tražio i broj telefona od Doris Bajilo kako bi se oko tog telefona preduzele neke druge radnje u postupku traženja. Rekli su da će o svakoj informaciji obavestiti majku Sonju, uzeli su i Aleksandru broj i njih dvoje su izašli posle toga iz policijske stanice. Šta je uradio Dorisin brat Aleksandar? On je pozvao sve svoje drugove i krenuli su da traže Doris pored reke Sane, zato što su se plašili da je ova nesrećna devojka možda skočila u reku. I pokušavali su da pronađu bilo koji rag koji bi ukazao da je tu bila Doris. Možda njenu tašnicu, možda njenu sandalu. Tražili su oko reke, išli su i sa jedne i sa druge strane, kako bi se to reklo narodski od vira do vira, sa zebnjom, međutim od Doris nigde ni traga ni glasa. Negde oko 2 sata majku Sonju je iz Beograda pozvao njen brat, odnosno Dorisin ujak, i pitao je da li se Doris vratila kući. Kada je čuo da se Doris nije vratila i da je imala nekih ljubavnih problema, on je rekao: evo odmah krećem za Prijedor. Seo je u svoj automobil i iz Beograda se uputio sa najboljim drugom za Prijedor. Došao je tamo i organizovao je neke svoje stare poznanike kako bi krenuli u potragu za Doris. Naravno, on je kao muška glava u kući bio velika podrška i majka Vinki, Dorisinoj babi, a i svojoj sestri Sonji. I ujak je govorio sve nešto najbolje i što je ulivalo nadu. Međutim, kako je vreme odmicalo, kod majke Sonje je bila sve veća i veća zebnja. Bili su ubeđeni da je ova devojka oduzela sebi život skakanjem u reku Sanu. Zašto se porodica Doris Bajilo plašila da je možda Doris oduzela sebi život tako što je skočila u Sanu? Samo nekoliko meseci pre toga, tačnije u martu mesecu, 6 meseci pre toga, pronađeno je telo jedne mlade žene koja je imala 32 godine i po izveštaju policije ista je nastradala tako što je skočila u reku Sanu jer je bila razočarana razvodom koji je imala godinu dana pre toga i oduzela je sebi život. Njen nestanak, njena porodica je prijavila 14. februara 2008. godine.
a pronađena je 20 dana posle utapanja. I po izveštaju policije, njena smrt je zapravo nastupila tako što se ona udavila, kako je kasnije obdukcijom objavljeno od strane zvaničnih vlasti. Nije bilo tragova nikakvog nasilja. Ko je bila ta žena? To je bila Gordana Milosavljević, stara 32 godine, iz Velikog Dvorišta, Kozarska Dubica. I u ovu priču policije poverovali su svi. Svi su znali Gordanu, mnogi su je znali iz Prijedora. Ona je bila 5 godina u braku sa jednim čovekom, imala je 5-godišnje dete i razvedena je već godinu dana i vratila se kod svojih roditelja. I svi su u Prijedoru poverovali da se ova mlada žena utopila, svi sem njenih roditelja. Njeni roditelji, Nena i Sreto Subotić, to nikako nisu mogli da prihvate. Čak je i otac Sreto rekao, pa moja ćerka i moj bivši zet su u ekstra dobrim odnosima. Ona može kad god hoće da ode da poseti svoje dete, mog bivšeg zeta, pa po potrebi ako ne može da se vrati i da prespava kod njih. A majka Nena je rekla, to je zaista suludo. Zašto bi ona išla do Sanskog mosta kako bi skočila u Sanu kada može u Kozarskoj Dubici da skoči u Unu? Ono što je najnenormalnije u ovoj priči, ako neko reši da oduzme sebi život skakanjem u reku, zašto bi skinuo donji deo garderobe, da bude potpuno go i da bude bos? 14. februara, u zimu. To je Bosna, tamo je jako hladno. Apsolutno nema nikakve logike. To što tamo neki patolog i neki inspektor koji je vodio taj slučaj kaže da je to sigurno tako, da je ova mlada žena bila razočarana u svoj život i da je rešila da ga prekrati na ovaj način. Ne mora značiti da je istina, jer po mom mišljenju obdukcija i sama istraga nije obavljena kako treba. Pre svega, kada je prijavljen nestanak ove mlade žene, Gordane, prijavljen je samo 2 dana posle njenog odlaska od kuće, znači prijavljen je 16. februara, njena majka kaže da je od jedne njene prijateljice čula da Gordana je bila kod neke optičarke u Prijedoru, da je naručila nove naočare sa novim ramom, zato što je nosila naočare, i rekla je, platit ću to za 10 dana, jer idem nekim svojim poslom u Bijeljinu. I kad se budem vratila, podići ću naočare i platit ću. E sada, da li je policija uopšte proveravala sada kretanje signala njenog telefona? Da li je ova žena registrovana na području nekog repetitora koji se nalazi u opštini, odnosno na teritoriji opštine Bijeljina? Ili na kraju krajeva, gde je registrovan? Da li je to Sanski most, da li je to Bosanska Dubica, da li je to Banja Luka ili Beograd? Negde taj telefon mora da da svoj signal. Oni to nisu tražili, a vidjet ćemo kasnije kao dokaz zašto nisu to tražili. Nisu se ni raspitali kojim poslom bi to ona mogla da ode za Bijeljinu. Da li je ona imala možda eventualno nekog novog emotivnog partnera? Možda je to neki vozač autobusa na relaciji Prijedor-Bijeljina. Operativa to mora sve da sazna kada se traži nestala osoba. A pogotovo ono što je najopasnije, ova mlada žena pronađena je naga posle 20 dana i policija sa sigurnošću nije proveravala signal njenog mobilnog telefona. Da li je uopšte negde uključen i da li je u funkciji? E sada, kada je došla majka nestale Doris Bajilo da prijavi nestanak, ona je i rekla dežurnom policajcu da se plaši da je mala sebi oduzela život skakanjem u Sanu, jer eto to je uradila i Gordana Milosavljević. I sada je dežurni uzeo broj telefona, počeo je da proverava gde se nalazi signalizacija tog telefona koji je koristila Doris Bajilo, ali je takođe sigurno došao i do saznanja broja telefona od pokojne Gordane Milosavljević. Jer da nije tako, operativa ne bi pronašla čoveka koji je imao telefon pokojne Gordane Milosavljević.
Zapravo, oni su dobili informaciju da je lokacija telefona koji je koristila Gordana Milosavljević registrovan negde na području Banja Luke i da je kasnije isključen. Sada, Gordana je skočila u reku, oduzela je sebi život i sahranjena je u svom selu. Ali je nekom 2 meseca posle njene sahrane koristio njen telefon u Banja Luci. Zar nije to sada malo intrigantno? I tekako jeste. I policiji je to bilo sada jasno da ta nesrećna mlada žena nije skočila u reku, nego da tu ima nečeg trećeg ili nečeg prvog. A ispostavit će se da je zapravo, nažalost, ono prvo u pitanju. I šta se dešava dalje? Poučeni odmah ovim lošim iskustvom, sada su sve više angažovaniji po svim linijama i operative i svega ostalog, traže gde će da se pojavi signal telefona koji je koristila Doris Bajlo. I gle čuda, signal se pojavio 9.9. u Banja Luci. Doduše, pod drugim brojem. Nije njen broj, ali je aparat taj. I šta su operativci prvo pomislili? Možda je devojka pobegla sa nekim dečkom ili kod neke drugarice. Možda je promenila samo karticu i svi su se nadali da je to u pitanju. I vođeni signalom ovog telefona, koji se nije gasio, došli su do jedne kladionice u centru Banja Luke. Ušli su unutra i našli su jednog mladića koji je sedeo za stolom, ispijao je pivo i popunjavao je tiket za sportsku prognozu. Policija ga je privela na informativni razgovor, pitali su ga odakle mu je telefon, šta je sa osobom koja mu je dala taj telefon na korišćenje ili prodala. On je rekao da je telefon kupio od jednog momka koga je znao od ranije iz nekih kombinacija, nije teo da kaže koje kombinacije su u pitanju, ali kaže znam tog momka, njegov nadimak je Rade, znam ga kao Rade, star je između 25 i 30 godina, druži se sa ekipom tih ljudi. Ranije sam momka upoznao, prodavali su i neke automobile, svašta nešto su radili. I naveo je čak ime jednog biznismena iz Prijedora koji je često viđen sa ovim mladićem. I rekao je da je ovog momka upoznao pre 5 godina u istražnom zatvoru, u kome je on bio zbog svojih problema, a da je Rade bio tamo zato što je navodno podvodio neke maloletnice na prostituciju. I da su bili par meseci tamo. I da su se znali onako sa šetnje i izviđenja. Sada, policija je odmah sklopila mozaik o kom čoveku je reč. Nije bilo 100 ljudi koji tako izgledaju, koji imaju takav nadimak, odnosno ispostavit će se pravo ime, poklapaju se godine, a i krivično delo zbog koga je u tom periodu bio u istražnom zatvoru. Naime, 10.9. policija je uhapsila Radeta Radinovića u njegovoj kući ujutru dok je još spavao u mestu Rasavci pored Prijedora. Sproveli su ga u istražni zatvor Tunjica pored Banja Luke i naravno operativci koji su radili s njim, oni su mu rekli da je priveden pod sumnjom da je najverovatnije umešan u nestanak Doris Bajlo. Zato što je pronađen telefon od nestale Doris Bajlo kod jednog Radetovog prijatelja, kome je ovaj prodao telefon. Takođe, ovom istom čoveku, Rade Radinović je pre nekoliko meseci prodao takođe telefon koji je pripadao pokojnoj Gordani Milosavljević. I tu je Rade Radinović bio sada matiran. On je priznao i jedno i drugo ubistvo i rekao je da će odvesti policiju na samo lice mesta gde je ostavio pokojnu Doris Bajlo. I policija ga je odmah stavila u maricu posle tog priznanja. Otišli su do jednog kukuruzišta koje se nalazi svega 100 metara od kuće nestale Doris Bajlo. To je naselje Raškovac
pored Prijedora. Kada je policija ušla sa Radinovićem, pronašli su telo nesrećne Doris Bajlo. Policija je odmah videla da je nad nesrećnom devojkom pokušano silovanje. Takođe je nedostajala njena torbica, za koju je Rade isto rekao gde je bacio torbicu. Rekao je da je bacio u reku Sanu, a da je pre toga uzeo njen novčanik i da je sa njenog tela skinuo nakit. Radi se o naušnicama, prstenu i ogrlici koju je Doris imala na sebi. A telefon koji je uzeo od nesrećne Doris, on je prodao za 40 maraka. Naravno, rekao je isto da je za 40 maraka prodao i telefon pokojne Gordane Milosavljević. Rekao je da je on video malo pripitu Doris Bajlo, kako je ostala sama posle 2 sata ujutru, da je on prišao za njen sto, da ju je ponudio pićem. Takođe je poznavao njenog bivšeg dečka, sigurno je počeo neku priču na tu temu. Rekao je da će da otprati Doris Bajlo do kuće, što je ona i prihvatila, i zajedno su krenuli ka njenoj kući. I bilo je otprilike oko 5 sati kada su stigli do tog kukuruzišta. Tu je Rade Radinović predložio nesrećnoj Doris da vode ljubav, što je ona odbila. On je onako besan uhvatio Doris za ruku, uvukao ju u onaj kukuruz, zato što je mnogo jači fizički od Doris. Pokušao je da je obljubi, ona se branila, on ju je uhvatio svojim snažnim rukama za vrat i nesrećnu devojku je udavio. Na vratu nesrećne Doris bilo je tragova i videlo se da je nesrećna devojka zadavljena. Takođe, pronađen je trag DNK Rada Radinovića na telu nesrećne Doris, a na kraju krajeva tu je bilo i priznanje. Ovaj čovek je priznao i do detalja opisao i drugo ubistvo, odnosno ubistvo Gordane Milosavljević, i opravdao je maltene ispravnu sumnju njenih roditelja da ova mlada žena nije imala razloga da skoči u Sanu. I Rade je objasnio do detalja kako je i ubio Gordanu Milosavljević. Rekao je da ju je pronašao u jednom kafeu u Prijedoru, prišao je oko 2 sata posle ponoći, ponudio ju je pićem, počelo je druženje i predložio je da je odveze do njenog mesta Veliko dvorište koje se nalazi na Kozari. Usput je on naravno njoj predložio da odu i do jednog kafea koji radi non stop tamo na Kozari. Najverovatnije joj je predložio i seks i nesrećna Gordana je prihvatila taj poziv. Otišli su zajedno u taj kafić na Kozari da popiju piće, viđeni su od strane konobara, a kasnije su otišli automobilom koji je vozio Radinović, a inače taj Jugo crvene boje je pripadao njegovom ocu. U vlasništvu je bio njegovog oca. I oni su otišli Jugom 55. Najverovatnije da je usput Radinović pokušao Gordanu da siluje, ona se branila, istrčala je u jednom trenutku iz auta, on je krenuo za njom, sustigao je, oborio ju je i, kako je sam rekao, nije je uhvatio šakama za vrat, nego je desni lakat je prislonio na njen vrat i, kako kaže, malo sam jače nalegao. U jednom trenutku, kaže, imao sam utisak da je ona prestala da diše, ja sam se uplašio, počeo sam da je cimam, jer sam pomislio u tom trenutku da ona mene folira, da jednostavno hoće na taj način da izbegne ono opasnost, kao kad čovek glumi smrt pred medvedom. Bukvalno je tako rekao. Kada je on pokušao da je osvesti, on je video da je ona zapravo mrtva. E sada, nije mi jasno, kada je on ovoj nesrećnoj ženi, Gordani Milosavljević, skinuo pantalone i gaćice. Tu nešto on ne govori istinu. Takođe, ova žena nije imala ni čarape na nogama. Nije imala ništa od garderobe, sem jedne potkošulje koja je bila na njenom telu. Nije bilo ni brusa, ništa nije bilo. Šta radi Rade Radinović? On ovu ženu ostavlja na Kozari, a njenu garderobu i njenu tašnu
i njen mobilni telefon uzima i odvozi u pravcu Prijedora. Telefon je zadržao i nešto to malo para što je bilo u novčaniku, a garderobu baca u Sanu i odlazi svojoj kući. Posle 24 sata on je došao na ideju da nije u redu što je ostavio mrtvu ženu blizu njenog mesta. Najbolje je rešenje da se vrati po nju i to je i uradio. On se vraća na mesto zločina, uzima nesrećnu Gordanu, stavlja je u gepek onog istog Juga 55 i ide u pravcu Sanskog mosta. I tamo na jednom mestu, između Prijedora i Sanskog mosta, baca nesrećnu Gordanu Milosavljević u Sanu, verujući da će voda da je povuče u neke virove i da je neće pronaći mesecima. Voda je odnela mrtvu ženu, međutim, posle 20 dana ona je pronađena. Od strane tužilaštva proglašena je mrtvom i objasnili su da je ona sama sebi oduzela život skakanjem u Sanu zato što nije bila zadovoljna svojim životom i razvodom. Istraga je totalno bila aljkavo urađena. Sve vreme kompletno tužilaštvo Bosne i Hercegovine, kompletna policija, kompletna javnost misli da je Gordana Milosavljević oduzela sebi život skakanjem u reku Sanu, da je svojevoljno otišla u smrt. Iako to nije bilo tako i da se nije desio ovaj nesrećni slučaj sa Doris Bajlo, ovaj slučaj bi se vodio kao takav. I nikada ne bi bilo otkriveno da je ova nesrećna žena zapravo bila ubijena. Čovek koji je dao ovu izjavu itekako je stari znanac policije. On je 2001. godine odležao dvogodišnju kaznu zbog oružane pljačke. Posle toga, samo što je izašao iz zatvora, 2003. biva uhapšen zbog navodnog silovanja jedne maloletnice i podvođenja više maloletnica na prostituciju. Bio je 3 meseca u istražnom zatvoru, ovo delo mu nije dokazano i on je pušten da se brani sa slobode. Takođe, sada, kada se desio ovaj slučaj ubistva Doris Bajlo i kada je priznao ubistvo Gordane Milosavljević, policija je počela da traži slične slučajeve nekih ubistava koja su se desila u okolini Prijedora. I došli su do saznanja da je 2003. godine, u periodu kada je Rade Radinović bio na slobodi, na malte ne identičan način usmrćena Jerina Bilbija. A 2 godine kasnije, takođe u svom stanu, je silovana i isto zadavljena, a potom spaljena Dušanka Stanković. Znači 2005. godine. I ova žena je opljačkana jer je bilo poznato da u svom stanu drži veću količinu nakita. Taj nakit se posle našao u prodaji nekih Radinovićevih prijatelja i to je policija saznala posle nekih operativnih informacija. Pitali su ga da li on slučajno ima neke veze sa ovim ubistvima. On je negirao, nije ih priznao, ali je takođe rekao da sa sigurnošću zna ko je ubio Irenu Predojević. Rekao je policajcima da će dati izjavu u vezi svega toga i da će otkriti i još neka ubistva koje su se desila na teritoriji Bosne i Hercegovine, odnosno Bosanske Krajine. Međutim, do ovog priznanja i do ovog dogovora, do ove nagodbe nije došlo, zbog toga što je Rade Radinović presudio sebi. U ćeliji je bio sa jednim isto poznatim zatvorenikom koji je kasnije pronađen mrtav u ćeliji. Da li je vođena istraga oko te smrti ili nije, to je već neka druga priča, ali ono što se sa sigurnošću zna, to je da je taj zatvorenik rekao da je Rade Radinović ostavio oproštajno pismo. U tom oproštajnom pismu on je do detalja napisao zašto je rešio da sebi prekrati muke. Sada, šta je sve pisalo u tom oproštajnom pismu, to samo znaju islednici, odnosno operativci policijske uprave Banja Luka.
Svi su sumnjali da je Rade Radinović spreman da digne ruku na sebe. To su sumnjali i njegovi roditelji. Da li se ovaj čovek likvidirao ili ne, to je sada neko drugo pitanje, ali po zvaničnim onim službenim izveštajima to je tako. Tako da, nažalost, nismo došli do pravog saznanja oko smrti Irene Predojević. Ostaće i misterija ko je ubio Jerinu Bilbiju i Dušanku Stanković. Iako se setimo one prijave sa početka ove emisije, kada je ušla majka pokojne Doris Bajlo da prijavi nestanak svoje ćerke i kada je rekla da se plaši da je možda ova devojka izvršila skok u sanu kao nesrećna Gordana Milosavljević nekoliko meseci pre toga, nije ni slutila da smrt njene ćerke zapravo ima veze sa smrću Gordane Milosavljević. Jer i jedna i druga stradale su od ruke Radeta Radinovića, koji je po svemu sudeći bio veoma loš čovek i pravi predator. On je namenski vrebao povređene žene koje zbog nečega pate, bez obzira kako izgledaju i koliko godina imaju. Jer možda policija s razlogom sumnja da je ovaj čovek ubio i dve starije gospođe za koje se i danas vodi da su ubijene pod nerazjašnjenim okolnostima, odnosno da je ubica nepoznat. Sada da li je Rade umešan u to ili ne, ostala je misterija. Ali ono što je sigurno, ovaj čovek je bio itekako opasan, bez obzira ko šta misli od njegove porodice. Oni o njemu misle sve najbolje. Govore da je bio dobar otac. Govore da je jako patio što nije sa svojim sinom, a ne govore zašto ga je supruga ostavila. On je toliko voleo svoga sina pokazivanju svoje porodice da je odabrao da ode sa ovoga sveta baš na njegov 3. rođendan. Meni to uopšte nije logično. Ili on uopšte nije voleo tog svog sina, ili on nije svojevoljno otišao na onaj svet. Ostaće misterija. Bar do nekog vremena. Možda će to jednog dana biti razrešeno, ali za sada je ovako kako pričam. I drage dame, nemojte da budete naivne. Bez obzira kako god da se osjećate i koliko god da smatrate da ste povređene od strane svog bivšeg emotivnog partnera, nemojte sebi davati za pravo da ako ste i popili čak koju čašicu više, da sa prvim čovekom ulazite u neke intimne razgovore. Čak i ako vam je poznat, nemojte se previše otvarati prema bilo kome i nemojte mu verovati. I nikada nemojte ostajati same u bilo kom kafeu, pa čak i u mestu u kome živite, bez obzira da li se radi o malom ili o velikom mestu. Jer možda je upravo u to malo mesto došao neki veliki predator iz nekog udaljenog mesta i možda vas je upravo targetirao. Zato vodite računa s kim ispijate piće, da vam to isto piće, ne daj Bože, ne bude poslednje. Ja znam da mnoge žene u trenutku očaja, tog ljubavnog očaja, traže pažnju nekog muškarca koji se prvi tako pojavi ispred njih u nekom kafeu, zato što najverovatnije žele da kazne sebe što su izgubile ljubav i zbog toga krive samu sebe, a to apsolutno nema potrebe za tim, još manje ima potrebe da pružate šansu predatoru da postanete lovina. I zato ova priča koju ste tražili da ispričam o nesrećnoj Doris Bajlo malo detaljnije, neka bude pouka za sve vas, a na kraju tu je spomenuta i priča nesrećne Gordane Milosavljević. Neka vam ove dve žene ostanu u sećanju i neka vam njihova sudbina uvek bude u glavi kada ste same nervozne u nekom kafeu i kada ste previše ljute na bivšeg emotivnog partnera. Budite sigurne da je jutro ipak pametnije od večeri i da ćete nekog, možda pravog
gospodina upoznati na nekom mnogom normalnijem mestu nego što je to lokalni pub u vašem gradu. Nadam se da ćete poslušati moj savet ili da ćete bar o njemu razmisliti. A do sledeće čudne priče, ja vas pozdravljam sa željom i sa nadom da nikada ne budete lovina nekog predatora, već pravog džentlmena koji želi da vam ponudi sve što ima u životu, pa na kraju krajeva i ono najbitnije, a to je ljubav i naravno sreća koja ide uz ljubav kao produžetak svega toga. Želim vam sreću i ljubav i svako dobro.